Podgoricu kod nas i kod naših momčina. Pogledajte kakve dve momčine nas čekaju tamo. Nikola i Miloš. Da vidim ja, ko je Nikola ovde? Ja sam Miloš, ovde Nikola. A, čekaj, ko je ovde glavni? Ovo se zove Miloš. Miloševo pekarice, ali tako? Pa da. Da vidimo, momci, šta nam danas pravite? Danas pravimo primorsku štrudlu. Kaži šta mi se desilo, pošto smo malo čekali i onda kako sam stavila kvasac u vodu i sve to i nadošlo i izašlo. Sve mi se malo prolilo, ali nema veze. Iskoristit ćemo, ne brini ništa. Pratim ja tebe. Okej. Ovako, znači, prvo, kao prvo, ubacamo ovu našu smjesu od kvasca i vode brašna. Opa, ovo što mi se sve... Dodamo još malo brašna i dodamo dvije kašike maslinovog ulja. Znači, ovo vi vjerojatno nemate, ovo je naše domaće maslinovo ulje, pravili su ga baba i tata i donijet ću vam, ako budemo dolazio kod vas studije, donijet ću vam kao poklon jednu bocu. A evo, šta su pravi domaćini? Tako je, bravo momci. Evo, pozdravi za baku i za tatu koji su pravili to domaće maslinovo ulje. Sad dodamo dvije kašike maslinovog ulja. Važi. I dodamo malo izrendane limunove korice. Izrendane limunove korice, evo. Idemo dalje. I sad, ja ih kada uključim mašinu da izbutim to. Može, hajde. Malo to ljutimo. I dodat ćemo sad još brašna i margarin. I brašna i margarin? Da. Jel dodajemo ostatak brašna, sve? Ne, ne, samo ono isto malo. I dodamo ovdje 100 g margarin. Koliko? 150 grama. 150? To je 150, pola od jednog margarina. Dobro. Sad ćemo... postepeno dodajemo ostatak brašna. I ostatak brašna. Ali postepeno, da ne bi bilo previše nešto. Dobro, postepeno, molim, lepo, kako kaže Miloš, ja tako radim. Miloše! Da? Ja sam morala da dodam malo vode, bilo mi je suviše suvo. Možda nisam stavila u kvasac dovoljno vode, pa sam onda sad ovde malo dodala. Je li to okej? Mogu. Vi dodajte malo vode. Da, da. Isto. Dobro, evo, morala sam, okej. Čisto da znate, ako i vi stavite u kvasac, ako ne bude dovoljno, onda samo malo dodate. Ali sve drugo, samo pratite kako Miloš kaže. Dobro, idemo dalje. Evo ako, znači ja sam sad moj tijesto umutio i vi ako ste umutili svoje, ja bih sam ovo stavio sa strane i da previdimo ovo dugo, što smo što već napravili, ne ostavio. Može, evo, ono sad treba da stoji, koliko dugo ovako? Pa oko sat vremena. Sat vremena da naraste, naravno poklopimo ga, jel' tako? Tako je. I evo, kad nam je stajalo sat vremena... Nego kaži ti meni prošli put kad si bio, je li bilo komentara? Pa jeste, dobili smo baš dosta pratilaca, hvala na tome. Divno, sad će biti još više, Miloševa pekarica, da znate. Pa i ovaj recept i mnogo što i sjajni momci prave, pravi domaćini. Molim, lepo Miloševa pekarica, pa skočite i pogledajte. Evo ga, hajdemo. Evo ako, znači, ovaj jabuk ćemo sada baciti u krapu. A koliko tu jabuka imamo izrendanih? Oko kilo i po, ne znam sad tačno, zavisi koje veličine. Ok, a oko prilike kilo i po, je tako? Tako. Dobro. I sad dodajemo 8 ravnih kašika šećera. Koliko? 8 ravnih. 8 ravnih kašika šećera dodajemo. Evo, ma ko je tebi pokazao ovaj recept? Pa ovo sam od ovom i Marka, od Marka sam učila recept. Jel' tako? Primorska štrudla se zove, jel' da?
Da, tako, primorska, da, posto. Dobro. To ćemo sad staviti, da sad ćemo samo staviti šećer i jabuke, da pristaju. Ovako, dodajemo kašiku cimeta, ili tačnije kesicu cimeta, onu malu. Kesica cimeta, dobro. Dodajemo kašiku griza. Kašika griza. I to ćemo sad izdinstati dobro i kad se izdinsta, onda ćemo dodati orahe sjeckane i suvo grožđe. Ja orahe. Mi ćemo to prije izdinstati, mi već smo ovdje izdinstali isto tako, jabuke. Dobro. I izdinjemo staviti sad strobo sa strane. I sad držimo tijeto. Što mi ti meni kaže, koliko oraha stavljamo u sve ovo i koliko suvog grožđa? Suvog grožđa oko šaku i oraha oko 200 grama. Dobro, znači oraha dve šake. Ovako, znači ovo je vanili koje smo napravili, ovo tijeti samo ga malo premijesimo. Dobro. Ja sam stavio odmah na pek papir, tu ću da ga istaljavam da bi nam vaše bilo da ga prebacimo u plehest. Vidite vi njega, eto dobra ideja, uzet ću i ja onda. Evo. I malo ćemo ga sad ovako rukama i onda uzimamo sad. Niste kao što sam prvi put rekao, slavilo po njegu. Da je neka na pijeto i onda... Kako on to sve zna, pogledajte vi njega. Kakve zlatne ruke ima, svaka ti čast. A su tvoji ponosni na tebe, jesu li? Ma jesu. Nego šta? Ovo, nismo zaboravili da kažemo, oblikujemo u jedan manji preugon. Dobro. Evo ovako, znači sad istavimo u mali preugon pijeta i oblikujemo ga rukama. Ovako ga opisam ja, da? Dobro. I onda, znači, treba da stavimo ovakvu između prostora za sir. Ovdje. I riznemo na male rebrice. Na male? Ove tračice. Tračice, važi. Evo, znači sa strane zarežemo. Jer ćemo to posle da prebacujemo preko, jel da? Tako je. Okej. Znači od ovog jednog testa pravimo dve strudle. Ovo je mjesto za dvije strudle, tako da isto ćemo fil podijeliti na pola. Na pola ide i fil, dobro. Ali htio sam da kažem da zavisi kako ko voli, ko neko voli lično fila, ono stavi krišta, ali kako po ukusu. Po ukusu kako ko voli. Boga mi je bogato ovo da ti kažem. Pa jeste, ali slobodno, ako hoćete, možete vi da stavite manje. Evo ako, znači ja sam sad tu stavio fir i ovako. Znači, uzimamo, u treba paralelno da ih prebatamo, znači ide desna poliva. Počinjamo puno, znači ću uvodati da ja ću prvo zetno početi. I prebatamo na lijevu. I ovaj kram ćemo ovako da... Da ne bi spalo pila. I... Da to gledamo. Evo ga. Ti se baš dobro ušuškao. Meni malo i viri, pravo da ti kažem. Evo kako on to pažljivo srce moje radi. Znači, ja mi govorimo ovako. Ma pogledajte vi dvojicu kako oni to zajedno sve rade. Bravo. Svaka čast, momci, svaka čast. Ovo se sad peče na 200 stepeni. Koliko dugo? Evo ja moju već stavila. Koliko dugo? Otprilike tamo dok ne polumeni, ali nijedno nekih 20 minuta. Dobro. E sada, razlika između vaše i moje stvari, što ste vi pravili kraću, a deblju, a ja sam pravila dužu, a tanju. A u stvari na taj način možda ti... Da, lakše ti je, zato što nam možeš lepše da je ušuškaš i ne treba ti toliko testa. Ok, kako god hoćete, možete i malo kraće, a deblje. Znači, mi smo sad, evo je naša već ispečena. Bravo. Evo je, bravo momci. Pogledajte vi kako su oni nju ukrasili.
Pa preko ste stavili šećer u prahu, jel da? Da, šećer u prahu. Evo ga. Ja moram da kažem da sam već malo gricnula i probala i da je odlična. Vrlo je mekano testo, da znate. A sad ću i vama, ja sam ovu tu malo da se ne vidi za jabuke čapnula, evo je. Sad ću da je stavim ovde, a ovo ostalo ću da ponesem vama da probate i da potvrdite kako to Miloš i Nikola prave, da li je dobro. Hajde, izvoli. Opa, opa, pazi, pazi, pazi. Izvoli. Evo. E, sada, mene najviše zanima šta ćete reći za ovo testo, zato što je zaista specifično koliko je mekano. Evo ga, bit će i za ostale. Pogledajte ovako, kad stisnete ovo, vidite ovo, foing, kako je meko. Ko je probao, šta kažete? Meni je odlično. Jel da? Da, stvarno je super, mekano je, ukusno je, dovoljno slatko, fenomenalno. Jabuke, cimet, sve zajedno. Ma bravo, momci, vaše su rukice zlatne, predivne, svaka vam čast. Imaju na koga biti ponosni roditelji, rodbina. Miloševa kuhinjica na Instagram profilu. Naši momci iz Podgorice. Živi nam zdravi, veliki, pametni bili. Ako budemo dolazili kod vas u studiju, imamo jedno specijalno naše jelo i pravit ćemo ga tamo kod nas. Mi vas čekamo, kako god vi hoćete. Spremni smo i čekamo vas. Okay.